A u ljudi šta ovo bi bre, kakav je ovo meč bio sada što se upravo završio, mislim. Partizan je savladao Ludvinsburg u neverovatnom meču, zaista. Ovo dugo nisam vidio, znači pre svega očajno suđenje, zatim navijače koji su, nije bilo mnogo, ali u potpunom transu, zaista. Zbog suđenja, zbog naravno tih nekih čarki koje su bile na terenu, zatim energije igrača u prvoj i poslednjoj četvrtini, očajna igra oba tima u drugoj i trećoj, u stalno slobodnjaci, u produžecima slobodna bacanja, ja ne znam šta da kažem za ovaj meč, znači ovo je neverovatno. Ne mogu da kažem da je u bilo kom timu neko pružio, ne znam, mislim bilo je dobrih, statistički dobrih partija, ali za sve su ovde sudije krivci, zaista, oni su bukvalno vodili meč onako kako su ga vodili, nisu oni hteli tako ga vodi, jednostavno upali su u taj neki ritam koji totalno ih je zbunio i posle je bilo, ne znam, nekih nesportskih, tehničkih, faulova u napadu, mislim, zaista bez veze. Vidi se da sudije ovog takmičenja apsolutno ne zaslužuju da sude, uopšte, znači, ne, evropsko takmičenje ne zaslužuju da sude, već neke manje lige. I vidi se odmah da su najbolje sudije u Euroligi, mislim. Ali dobro, naravno, pružili su nam jedan meč pun uzbuđenja, ali opet previše dugačak za nekog ko prati košarku. Ajde krenemo od ekipe Partizana, koja je zaista krenula meč fantastično i obradovala me čak na početku i taman sam razmišljao, ono sada kažem u analizi, da ih pohvalim, stvarno igrali su prvu četvrtinu onako kako zamišljam od kako se sklopio ovaj tim. Znači, onako kako sam hteo da ih vidim da igraju, tako su igrali. Timski, brzo, dobra odbrana, dobra preuzimanja, dobra odbrana od pick and rolla, dobri u napadu, ne puno poena, ali taman dovoljno koliko treba da odbrani napad budu onako tačno natempirani kako to treba da izgleda. I to je bilo tačno tako do kraja prve četvrtine, kada je krenuo totalni sunovrat, kada su sudije već krenule da gube kontrolu nad mečom i kada se publika uključila i počela naravno i da zbunjuje na neki način sudije. Nisu trebali da bacaju one stvari na teren, sad će i Partizan biti kažnjen, ne znam kojim kaznama, ali dobro, mislim, ono, strasti i ostale stvari, naravno, mora se i to razumeti. Igrač utakmice za Partizan, statistički, je Stefan Biričević, zatim Veličković, ali ako mene pitate, igrač utakmice je Mihajlo Andrić, koji je radio sve ono što niko drugi na njegovom mestu ne bi nikad verovatno uradio u ovakvom meču. Znači, ko gleda Andrića kroz statistiku, stvarno ne treba jednostavno da priča ništa o njemu. Kogod bude rekao meni nemaš pojma ili tako nešto, možda nemam pojma, ali Andrić je odradio sav prljav posao na ovom meču. Koliko puta je samo onako nakvarno nekog protivničkog igrača čačno isprovocirao, sve to okej, ono dok je u sportskim okvirima, dok nikog ne želi da povredi i tako dalje. Uvek trebate imati takvog igrača i takav igrač je uvek najbitniji u timu, kao recimo Golden State, evo, najklasičniji primer Draymond Green, koji tu pecka stalno i nervira protivnika i odmah čini protivničku igru lošijom. Andrić je, evo, samo minutaža će reći, eto, bukvalno to što, što sam ja video i Džikić je video. 37 minuta Andrić na parketu, najviše u celoj ekipi Partizana. Tako da, to je, eto, jedan dokaz, jednostavno, i naravno onaj skok u poslednjoj četvrtini, odnosno u produžecima, znači, skok u poslednjem napadu, kada je dobio slobodna bacanja, stvarno svaka čast. Tako da nemojte pričati da je doneo Hečer ovu pobedu, nemojte pričati, ne znam koji imena da spomenete, ali stvarno Andrić je apsolutno zaslužan za ovu pobedu. Ali statistički, naravno, treba se odati priznanje dvojici igrača, znači pre svega Stefan Birčević koji je imao 12 skokova, znači pazite, 12 skokova, 4 od 6 za 2, 2 od 4 za 3, 2 od 5 slobodna bacanja, 3 faula, što u principu ispalo i dobro na kraju. Četiri, ako se ne varam, blokirana šuta, jednu ukradenu, bez asistencije, ali 16 poena, dok je Veličković imao 21 poen,
6 od 16 ukupno iz polja, 1 od 5 za 3 nažalost, 8-8 slobodna bacanja, 10 skokova, 2 asistencije. Fantastična je njihova partija, zaista, apsolutno za svaku pohvalu odigrali su. Doduše, Birčević je igrao malo lošije, odnosno dosta lošije u drugoj, malo lošije u trećoj četvrtini, ali se posle apsolutno iskupio za sve što je uradio, pa je iskupio se i za onaj autokoš koji je bio nevjerovatan. Uglavnom, odlično su se snašli, Birčević je vodio, nije ni lako voditi naravno duel sa protivnikom, naravno verbalni duel, ne fizički, ceo meč, to je upravo imao i Birčević, malte ne tuko se sa protivnikom, imao je i onu jednu nesportsku kada je udario protivnika, što je bilo malo loše sa njegove strane. Ok, razumijem, isprovociran, ali mora bar biti malo profesionalac da ovaj to istrpi. Veličković, doktorski, tu nema šta da se kaže, zaista. Idemo da imamo ko je još bio dobar, znači spomenuo sam Andrića, Hečer je bio danas dobar sa procentima šuta, ali opet kažem, nemojte govoriti, nemojte mu davati slavu koju apsolutno danas nije zaslužio. Imao je dosta pogodaka, ali i dosta promašaja i takođe završio je meč sa 5 faulova, imao je 4 izgubljene lopte. Tako da, naravno, 20 poena, to nikako ne treba zaboraviti, nikako ne treba zaboraviti 6 asistencija, šut za 3, 4 od 8, to je sve fantastično, ali mogu je malo bolje da čuva loptu, ako mene pitate, i da pravi malo pametnije faulove, ono, znači da je pogodio, ono, plus 1, ne mogu setim ko, sada u poslednjem, ono, posle šuta Hečera, kada je on šutno trojku, pa se vratio u odbranu i napravio faul. Da je protivnik pogodio tu slobodno bacanje, ko zna šta bi bilo. Znači, to apsolutno pokazuje nedostatak koncentracije i to ne sme nikako se ponavlja. Tako da, dobar meč, ali moralo je bolje. Moralo je ovo bolje. S obzirom, naravno, da je najplaćeniji u Partizanu i da se od njega očekuju najbolje partije. Najiskusnije, pre svega. Sljedeći Robinson koji je on pružio solidnu partiju, ne baš šutem iz igre, ali zato sa slobodnih bacanja je jako solidan, 9 poena je ukupno postigao, 4 skoka i još za pohvalu Uroš Luković koji je imao, napravio je 5 faulova, da tako je 5 faulova, ali je imao 3 blokade od kojih su sve 3 bile izuzetno bitne za Partizan, dodao je 5 poena i 6 skokova. Takođe i 3 asistencije za samo 16 minuta na parketu, tako da ono svaka čast. I koga nisam još eto spomenuo, koga ne smijem nikako da zaboravim, to je Kenan Karahodžić koji se pokazao izvanredno na večerašnjem meču i zaista raduje kako igra ovaj mladi momak. Danas uopšte nije ulazio Vrabac, tako je, da nije bilo potrebe, bukvalno Karahodžić je zaista odrađivao i defanzivne poslove i sve što je trebalo. Tako da nije bilo ni mesta za Vrabca koji je verovatno, ne znam, možda i povređen, nisam baš upućen u priču sa njim, ali ne bi ni zaslužio svakako minutažu danas. Bilo je boljih od njega. To je to što se tiče Partizana, koji inače ukupno imao, pazite, 49 skokova, protivnik imao 50 skokova, neverovatno, znači stvarno. Znači ovo se ne viđa svaki dan, ali opet nije baš bilo prelepo za gledanje. Kod protivnik, igrač utakmice, odnosno neko ko se najviše izdvojio je Hemons za 40 minuta, znači 12 poena, indeks korisnosti 17, 8 skokova, 4 asistencije, 4 ukradene lopte. Da, inače Partizan je ukupno izgubljenih lopti imao 19, ukradenih 6, dok je Ludvigsburg imao 18 izgubljenih, 10 ukradenih. I opet na kraju, eto, Partizan je uspeo i pored nešto lošije statistike da se izvuče. I ono što je bitno, to je da ovo je naravno bitno za psihu. Znači, psihički će se svakako popraviti stanje u Partizanu. I pokazalo se ono što treba još da se vežba, znači to je ono što sam primetio, da moraju da rade na rukama, odnosno da kada imaju loptu u rukama, da lopta bude što sigurnija, kada je prihvataju, da prihvatanje bude što sigurnije, da ne gube loptu na taj način, danas je to bilo nenormalno loše. I takođe ta koncentracija koja nenormalno je kako opada, znači u jednom trenutku koncentracija je na 100%, u drugom trenutku naprave najgluplji faul koji je samo rezultat nedostatka koncentracije.
Znači, to moraju obavezno da popravljaju i to je nešto što se naravno trenira, ne treba puno treniranja toga, mislim, ali bitno je psiha da se sredi po tom pitanju, naravno. I šta još reći o Partizanu, mislim, to je bilo otprilike to što sam imao nameru da kažem. Svaka čast za ovaj poraz, znači, tako neizvesna utakmica, izgrickao sam sve nokte, maltene. I to je bilo to. Veliki pozdrav, pa do narednog slušanja.